E sada je kod nas jedan gost čiju priču zaista treba čuti. Kada čovjek dobije dijagnozu teške bolesti, nađe se na nekoj vrsti raskršća. Naš gost je uzeo sudbinu u svoje ruke i rekao sebi ili ću se boriti i možda preživjeti ili se neću boriti i sigurno neću preživjeti. Jednostavno je nekako kad se stavi na taj način. Da, Predrag Slijepčević. Za njega slobodno možemo da kažemo kao za Fidži. Svetsko čudo. Čovjek koji je 4 puta pobedio leukemiju. Dobro jutro, Predraže. Ja verujem da do sada, tokom svih ovih intervjua, vas nijedna domaćica programa i jutarnjeg i dnevnog nije uporedila sa Fidžijem. Ajde da krenemo sa to. Ne, nije. Da, da, koliko često se vi osjetite kao svetsko čudo? Kao Fidži. Pa dobro, to jeste činjenica, ali u suštini... Ja sam samo čovjek kao i bilo ko drugi i ja stvarno mislim da svako može da uradi to isto što i ja. A od čega to zavisi? Zato što kada gledamo vas, i najpre da vam se zahvalim mnogo što ste došli, zato što mnogo i mnogo ljudi koji će pogledati ovaj naš jutarnji program, čuti vašu priču i shvatiti u stvari neke stvari. Dakle, šta vi mislite da je kod vas bilo ključno da iz svega ovoga, a ispričat ćete nam, izađete kao pobednik na kraju. Pa ta svest o tome da u suštini nekim momentima nema nerešenog. U nekim momentima nema ponovo igranja igrice. Ili ćemo nešto uraditi, ili će biti već nekako, kako god. Nema popravnog. Ja sam shvatio da sam na mestu koje je smrtonosno, ajmo tako da kažemo, znači imao sam smrtonosnu bolest. Shvatio sam da mogu da umrem, da je to verovatno i da imam jednu šansu, postavili su 4, ali da imam tu jednu šansu i da moram da je iskoristim. I svaki put je bilo isto. Ja sam svaki put mogao da odaberem ili ću se boriti i imati tu neku šansu, kakva god da je, kolika god da je, i oko 3. i 4. put su lekari rekli da nema šanse, ali... Ja sad hoću da vas pitam, gledao sam i vaše intervjue i gostovali ste, uvek vas pitam kako ste 2008. godine prvi put ste dobili tu dijagnozu, ali kako je 4. put kad ste dobili tu dijagnozu? Znate kako vam kažem, Predrag, nešto vam ne ide u životu, pa od onih najbanalnijih stvari, pa 3. i 4. odustanete. E sad, 4. put dobijate dijagnozu, koja psihička snaga mora da se posjeduje? Pa mogo sam ja i da odustanem, ali šta je ishod toga? Ishod toga je da umrem, a ja neću da umrem. Tako da nije bilo sad, ja biram. Ne biram ništa. A kako se ne umorite? Umori se čovek, ali šta je drugi izbor? Nema drugog izbora. Ja nemam drugi put. Ja mogu samo tako. Pitam jednu stvar. Kada vi kažete ja neću da umrem, pa ja verujem da i drugi pacijenti neće da umru. Šta je vas negde razlikovalo u tome? Je li to način razmišljanja? Je li to prihvatanje bolesti kao nekog protivnika sa kojim ste? Šta je razlikuje vaš slučaj? Mislim, ovo nije baš uobičajeno. Nije jasna svest. Ja sam znao kakva mi je sudbina. Nažalost, mnogi ljudi koje sam ja gledao, sa kojima sam mnogo vremena proveo, ljudi koje sam mnogo voleo, jer ta veza u bolnici... Deda vaš je preminuo od leukemije. Jeste, deda je preminuo sa 76 i on je bio čudo, moram da priznam, u tim godinama preživeti. On je preživeo prvi put leukemiju. Pa mu se vratila posle godinu dana. Samo u to vreme preživeti. Spletom okolnosti, čuveni profesor dr. Elezović je lečio i njega i vas i mene. I tako nekako ja i on smo mnogo puta pričali, ne lekar-pacijent, nego smo pričali o tome šta se dešavalo. Mnoge stvari sam ja saznao od njega još u to vreme, pošto je ranije klinika bila na drugom mestu. Ja sam tamo dolazio da posetim pokojnog djeda. To je djed. Ja sam Hercegovac. Tako da je to djed. A pa to je onda. A malo ima tu. A pa to je. Okej, razjasnili smo. Ima malo te Hercegovačke. Ne, ima tog nekog... Ima sigurno. Te neke možda dodatne snage ili rešenosti ili možda čak i fanatizma u tim ljudima koji žive na tako tim kršovitim predelima tamo.
Kada drasteš na kamenu, ne može ti niko ništa. Pa otprilike tako nešto. Kod mene, u mom tamo kraju, odakle su moji, 30 km u krug nema tekuće vode. Da, tako je. To je samo po sebi jedna činjenica koja od tih ljudi nekako traži dodatne napore, a ja jesam, kao i svi mi. Svi mi imamo to nešto što jeste genetsko nasljeđe i onda vi genima dobijete nešto što u mom slučaju jeste ta upornost ili tvrdoglavost ili već ta spremnost da se... Sad, Maja vas pita i kaže, pa zar ne žele svi da prežive? I vi u tom trenutku govarate sa ne. I to mi je kako zaparalo uši. Možda će ljudi različito da ovo razumeju, ali nek pokušaju da dva put razmisle ono što ću reći. Ja lično za sebe smatram da sam zbog raznih stvari u mom životu koje su mi se dešavale imao podsvesnu potrebu da umrem. Odabrao sam leukemiju. Leukemija je psihosomatska bolest. To kažu svi. To je nešto što se ne postavlja da li je tačno ili nije. Sunce izlazi na istoku i leukemija je takva vrsta bolesti. Ja to zovem, nema izraza, ja to zovem bol duše. Stvari koje su mene duboko bolele, koje ja nisam ni razumeo, jer sve to kreće negdje iz ranog detinjstva, su meni nekako, eto, celog života, nešto mi je smetalo, ja nisam znao šta. Tek kad sam duboko ušao u sebe i tek kada sam shvatio i zato i jesam preživeo i zato mi se bolest nije vratila posle 2012. što sam uzeo i sebe počeo da posmatram kao biće, kao neki entitet koji je nastao od oca i majke koji su isto tako bili ljudi koji su dobili decu kao što svi mi većinom i dobijamo decu misleći da znamo kako da ih vaspitamo. Činimo razne greške. Ja sam prema svojoj deci činio greške nenamerno, kao i svi ostali na svetu. Te neke greške kod jednog dela ljudi, mi to doživljavamo mnogo drastičnije, mnogo teže. I nekako imamo tu neku podsvesnu želju za uništenjem ili samo uništenjem. Kada sam ja došao u taj moment da je bilo to, gotovo, ja umirem, ja sam shvatio da ja ipak ne želim da umrem. E onda sam uradio sve da se iz toga izvučem. Ako ćemo, moje duboko mišljenje i na osnovu svega ovoga što evo radim već tolike godine, a ja se samo time bavim u životu, i ozbiljna nauka, najozbiljnija svetska nauka to sada dokazuje da mi smo prvo spoj tela i duše, mozga, podsvesti, jako, jako puno stvari ima. Imate sada jednu novu filozofiju u lečenju, to je novu filozofiju u medicini koja kaže da smo mi jedna stvar. To je taj holistički pristup, kako ga inače zove. Imamo psihonkologiju sada. Da, psihonkologija već dugo postoji i mi imamo i, to moram da naglasim, našu grupu za psiho... Mi to zovemo psihoiskustvena pomoć gde ljudi koji su preživeli kancere. Vi kada kažete vi, samo da budemo jasni, vi vodite udruženje koje se zove Leuka, je li tako? I to je udruženje gde pružate pomoć i verujem i pacijentima kao i ljudima koji su preživjeli. Mi pružamo pomoć svakome ko nam se obrati. Leuka je, mi imamo jasan taj stav, bilo ko može da nas nazove za bilo što je vezano za zdravlje. Mi se bavimo prevashodno hematološkim kancerima, ali u principu, da, ja sam imao leukemiju i nekako je celo udruženje, nekako smo ekspertima da kažemo kad je leukemija u pitanju, imate još dosta drugih kancera koji su hematološke prirode, ali kanceri su kanceri. U toj našoj grupi ima 20-ak ljudi koji se leče od svih mogućih vrsta kancera. Svi smo potpuno isti. Svaki čovjek isto reaguje. Ako vam se nasmejem, vama će biti drago. Ako se namrštim, vama neće biti prijatno. I to je tako normalno. To je toliko jednostavno.
Ali da. Majo, molim te, podsjeti Predragana. Pa zato što ovo sve što nam govorite, ovdje imamo tu, kažu, dok se vi niste pojavili, postojala uzrečica lekara i sestara, ko preživi leukemiju. I ta uzrečica glasi budale da. I samohrane majke. Da. I prežive, jasno, zato što budale ne znaju čega da se plaše, samohrane majke jer nemaju izbora. One imaju decu i moraju da je prežive. Imaju motiv. Znači, koliko da. To govori baš u istom smeru u kome vi govorite, da. Da je to jasna stvar odluke da ono upregnuću sve svoje. Ajde da promenimo Predraže ovu jutros. Nešto mi je neprijatno sad kad, mislim neprijatno, moram malo se našao. Pa ko preživljava i samo budala i samohrane majke, imamo čovjeka 4 puta preživeo. A ko kaže da ja nisam budala? Ma nemoj. To je taj ovaj dobar smisao za humor. Ja se izvinjam, ja sam rekla, dok se Predrag nije pojavilo, vladala je ova uzrečica. Ne, nemojte, molim vas. Koga trećeg dodajemo na spisku? Rekla sam mu da je Fidži, ali mu nisam rekla da je budala nikako. Koga trećeg dodajemo? Daleko od toga. Stvar je u tome što mi nekako nismo naučeni, niko nije ni znao da nas nauči, tek sad polako se to počinje da se shvata da mi u suštini jedan deo svog života ne živimo, nego ga otaljavamo zato što, ne znam, idemo na posao, ajde ovamo, ajde onamo i mi ne dajemo sebi priliku da živimo svoj život. Ono što je suštinski najvažnije, to je ajde da svako od nas uzme 5 minuta dnevno da radi šta god da voli na svetu. Mm-hmm. Što ja kažem ljudima sa kojima sam u kontaktu svakog dana, znači to su porodice pacijenata ili pacijenti. Mm-hmm. Uzmi 5 minuta i radi šta god. Popni se da banderu, obožavaj kelerabu. Nije važno šta radiš. Važno je da tih 5 minuta čovjek zaboravi da postoji vreme, da čovjek bude ispunjen tom nekom svojom unutrašnjom potrebom. Koliko nas stvarno ikad u životu uzme pa sebi da priliku da radi nešto što želi, što voli, u čemu, gdje mu sama ta aktivnost ga potpuno ispuni, učini ga srećnim. Koliko nas je uopšte svesno šta je to? Pa jako malo, jako se pravimo, koliko se često i pravimo da smo svesni, Predraže? Gledam društvene mreže. Ima ona stara uzrečica, niko se za tuđu pamet ne bi uhvatio. Mi svi mislimo da smo najpametniji. Tu je još jedna jako važna stvar. Koliko nas zapitalo da li smo grešili prema nama u dosadašnjem životu. Ako ja ne znam kako da budem dobar sebi, kako ću biti dobar bilo kome drugome? Ono što tvrdim da je svakome na svetu koji je rođen, da mu je duša čista. I ako mi počnemo da tu našu dušu, šta je duša, to niko ne zna, ali to nešto kad sam ja dobar, kad je meni dobro, kada je sve meni potaman, onda šta se dešava? Volim sve oko sebe. Ja, Predraže, vi ste naša kileraba ovog jutra, obožavamo vas. Za kraj, nemamo nažalost više vremena, ali bit ćete nam ponovno odgovoriti. Tamo sam i u zelenom, tako da. Vi ste jedan divan čovjek i zaista toliko je zadovoljstvo razgovarati sa vama i to, mislim, evo, iskreno vam ovo kažem. Prvi put se vidimo, ali... Dušu ste nam napunili, nečim lepim. I pratimo šta radi udruženje Leuka. Sljedeći put šta god vam treba, tu smo za vas. Evo, sad jedan mali predlog, da upotrebit ću vas. Pozovite me jednog dana da pričamo o tome šta radi Leuka. Ima tu mnogo stvari. Hoćemo, obećamo. Dogovoreno. Ostaje nam vama da to uradite. Imamo mi u našoj režiji i naš mozak, naša Danijela Mrđa će sad to sve da upiše. Evo, da ubeleži u kalendar. Dakle, hvala, najlepše bilo je zaista zadovoljstvo ovog jutra. I radite ono što volite, kako kaže Predrag, ako je to kileraba, obožavajte kilerabu. Ako je bandera, popnite se na banderu.